Dobar dan, Natkina kuhinja. Danas pravimo kolač. U pojačanom sastavu. Danas pravimo posni kolač sa malinama. Ovako, od sastojaka nam je potrebno, moment Nedo, ovako, mera nam je ova čaša od otprilike 2,5 deci i uzimamo 2 čaše belog brašna, 2 čaše griza, 4 kašike maka, 500 grama malina, 2 vanilina šećera, 1 prašak za pecivo. Ovde imamo 2 čaše kristal šećera i 1 čaša vode. Sve se slaže u pleh koji je otprilike 20 puta 30. E sad, prvo i osnovno što ćemo uraditi u ove maline mogu biti sveže, a mogu biti zaleđene. Ukoliko su zaleđene, onda malo sačekamo da se odlede. U maline ubacujemo vanilin šećer, vrlo malo ove vode koju smo pripremili, ne previše, i uzimamo otprilike 1-3 kašike pripremljenog šećera. Znači sve uzimamo od ove smese. I malo zamešamo. Presno za krompir i ćemo ih spasivati. Presno za krompir i malo ćemo ih izgnječiti. Znači ne preterivati, ali onako pomalo. Da, zato što se tako pravi kolač. Sljedeći korak, maline ćemo malo da ostavimo po strani, i sljedeći korak nam je mešamo suve sastojke. Znači šećer, izručujemo griz, belo brašno, ovako Nedo, zatim prašak za pecivo. Da ću malo tebi da baća. Može. I onaj drugi vanilin šećer o kome smo pričali. Ulje i voda takođe ostaju po strani, izručujemo mak i onda sve to dobro promešamo. Da. Suvi sastojci su promešani. Sada ćemo ovaj pleh o kojem smo pričali uzeti takođe ovo ulje pripremljeno i podmazati. Da. Skroz. Da. E sad, pošto je podmazan pleh, ove suve sastojke treba otprilike da rasporedimo na 3 dela, jer praktično imat ćemo 3 kore. 3 kore i 2 sloja malina. Jeste. Znači idemo ovo prvo. E sad malo protresemo, ako ne ide malo uzmemo i kašikom i izravnamo. Znači posni kolač, fantastičan. Sad, ove maline koje imamo treba da podelimo na 2 dela. Znači, prvo idemo taj prvi deo, a kasnije kako ređemo suve sastojke i maline, pokazujemo korake. Mama, ćeš napraviti neke kolače? A to će biti kolač. Jako podsjeća na lenju pitu. Iako je lenja pita naravno mrsna, ali ovo baš zaliči. Da, i gosti koji su nam bili stvarno pitali su da li je ovo mrsno ili posno. Baš tako. I malo ovako rasporedimo koliko može, naravno. Maline stavljene, sad stavljamo drugu koru. Ovo izgleda sjajno. Što bi rekla Višnja, ovo izgleda sjajno. Druga kora i sad završavamo od gore sa malinama, raspoređujemo. I ovo izgleda kao neke... kao pahuljice i neke tačkice na snegu, crvene. Nešto. Sad drugi red malina, pošto je stavljen, stavljamo ovu treću koru. Završavamo sa korama. Pa pokazujemo korake dalje. Pošto smo sve poslagali, sada mešamo ulje i vodu. I to će biti kao preliv za kore. To će biti preliv, jeste. Da ne bude suva previše, da bude onako fino kako treba, a imamo na umu i da će maline da puste vodu, svoj sok, jeste, i sad kada ovo prelijemo od gore, idemo prvo polako. Ovaj kolač se peče ukupno sat vremena, možda čak i duže, ali sat vremena sigurno. Iluzija. I ovako, prvih 40 minuta se peče na 200 stepeni, a drugih 20 minuta smanjimo i pečemo na 180 stepeni. Posni kolač sa malinama smo ispekli. Od gore smo stavili šećer u prahu kad se dobro ohladi. I evo ovde ostatak možete vidjeti kako izgleda, baš stvarno kao da je lenja pita u pitanju, samo što je u pitanju posna varijanta. Uživajte, Natkina kuhinja.